Ja sam nekada bežao od ove knjige zato što nisam voleo Davida Gogginsa. Pozdrav svima, dobrodošli na novu recenziju knjige. Ovog puta nešto malo drugačija knjiga u odnosu na prethodne. Danas ćemo govoriti o knjizi Can't Hurt Me. Autor je David Goggins. Ovo je na neki način njegova autobiografska knjiga koja ima prilično moćne poruke. Ja sam ovu knjigu kupio totalno slučajno. Naravno, čuo sam za Davida Gogginsa i čuo sam da ima svoju knjigu. Međutim, nije mi nikako bilo u planu da je čitam, ali sam u Beču u jednoj knjižari je pronašao, tada nisam imao šta da čitam u tom momentu i par ljudi mi je reklo da je knjiga dobra i da vredi da je pročitam. Tako sam je uradio i kupio sam je na engleskom, što je inače jako dobro ukoliko znate engleski, ukoliko možete nađete knjigu na engleskom, zato što baš je onako napisano kako treba da biste shvatili koncept, jer naši nekad prevedu loše. U principu, hoću samo da vam za početak kažem da je David Goggins prilično specifičan čovjek. I meni je ova knjiga dobro došla jer sam u tom periodu neke fizičke transformacije gde pomeram svoje granice i njegova knjiga i njegova opažanja i saznanja i njegov život uopšte mi je pomogla na određen način da shvatim šta je bol i da teške stvari nisu nužno loše, zapravo baš je obrnuto. I ono što morate da imate na umu je da je David Goggins unikatan čovjek i da je ludak pravi, da je jedan u milion i da ono što je on uradio ne može puno ljudi da uradi, niti treba da se vodi svime što on kaže i svime što je on uradio. Naravno, lepo je pokušati stvari koje je on uspeo da i sami završite, da vam to budu neki ciljevi, ali pažljivo sa tim i pažljivo kako konzumirate ovu knjigu. Proći ćemo kroz knjigu, kroz neke najbitnije stvari. Ne želim da spojlujem knjigu jer je jako dobra, u nekim segmentima ima jako interesantnih stvari, pa ću da navedem neke ključne stvari i ključne činjenice i da kažem principe kojima se David Goggins vodi i koje pominje u knjizi. Ajmo. Pre svega, ova knjiga govori o njegovom detinjstvu, o teškoćama kroz koje je prolazio. Goggins je imao jako teško detinjstvo. Ko bude čitao knjigu vidjet će o čemu se radi. Međutim, nije dozvolio da ga to detinjstvo i kasnije život, loš posao, nezadovoljstvo svojim fizičkim izgledom, psihičkim stanjem, nije dozvolio da ga odvuče u totalno negativnu stranu, već u tome našao inspiraciju i snagu kasnije. I jako je bitno što je procese kroz koje je prolazio on zapisao u knjizi i dao kao neki izazov na kraju svake glave i te izazove možete da pratite i možete u principu da se vodite tim izazovima i probate da ih primenite na svoj život. Sada ćemo proći kroz neke ključne koncepte koje je Goggins dao u knjizi i neke principe kojima se on vodi. Ja ću pričati malo na engleskom, malo na srpskom, zato što je knjiga na engleskom, a ne mogu naći dovoljno dobar prevod na srpski. Callous mind. Odnosno, Goggins govori o tome da se kako tako i telo moraju stalno da se oštre. A i telo se oštre kroz razne nelagodnosti i boli kroz koje prolazite. U principu, on govori da nikako život nije sjajan i bajan i da loše stvari, teške stvari, bol, patnje i sve što dolazi vas samo naoštri, ojača i tera vas da idete napred. Kako on kaže, ako stalno bežiš od bola i neprijatnosti, tada postaješ slab. U principu, treba sve kontra, da se radi, da se prihvati taj bol, da se prihvate slabosti, da se na njima radi, da se progura sve to i tako se jača telo i duh. Jedno pravilo koje je meni lično fenomenalno, on ga je nazvao pravilo 40%, je to da kada misliš da si na kraju, kada si mislio da si dao sve od sebe, tek tada si ti, odnosno tvoje telo, na 40% svojih sposobnosti. I taj njegov princip zapravo te tera da guraš napred, da pomeraš svoje granice i da vidiš koliko je tvoje telo zapravo jako sposobno i koliko može da izgura. Većina nas odustane kada dođe prva bol, kada osjetimo nelagodnost i kada osjetimo da ne možemo dalje. U principu Goggins kaže da smo tek tada na nekih 40% i da onda još moramo da guramo više kako bismo pomerili tu granicu i kako bi došla ta satisfakcija na kraju. Još jedan koncept koji uveo u svoj život je ogledalo odgovornosti. Goggins je lepio na svoje ogledalo poruke sa brutalnim istinama o njemu, o tome zašto je sposoban, zašto nije, kakve probleme ima.
ljudima i mogao je stalno da ih gleda i nije mogao da laže sebe. Odnosno, te stvari su mu pomogle zapravo da shvati svoju trenutnu situaciju i probleme sa kojima se suočava i da se suoči sa njima i da ne laže sebe. To je prvi korak u celom procesu. Možemo lako da slažemo druge ljudi, da to prođe. Ukoliko slažemo sebe, to ostavlja trajne posledice na nas. Tako da je on primenio takozvano ogledalo odgovornosti kako bi uveo sebe u realnost i stalno bio u toj realnosti i znao kakve probleme ima i nikada nije lagao sebe. Samim tim je mogao da radi na svojim problemima i da ih poboljša ili reši određene stvari koje ima u životu. On je hteo tu da kaže da mi moramo da pogledamo sebe u oči, da budemo radikalno iskreni prema sebi i da na taj način guramo napred. Još jedan koncept koji je uveo, to je tranzicija iz neke vrste žrtve u ratnika, odnosno u borca. On je to primenio na sebi, odnosno kao neko ko ima jako teško detinjstvo, bio je u ulozi žrtve, realne žrtve. Neki od nas zamislimo da smo žrtva i onda ceo svoj život podredimo toj ulozi žrtve, da je uvek nama loše, da uvek se uvek nama dešavaju loše stvari i negativne. I on je rekao da mi moramo iz te uloge žrtve da se transformišemo u ratnika i kao što je on uradio sa svojim životom od nekog ko je trpeo porodično nasilje, imao jako teško detinjstvo, postao je Navy SEAL i postao jedan od najpoznatijih ultramaratonaca na svetu, tako da je uspeo da progura to i da svoj život totalno preokrene. I bitno je što on kaže da ne moraš da budeš poseban, odnosno da niko od nas nije poseban, ali moraš da sa sobom raskrstiš da nećeš biti slab i da nećeš biti ispod proseka. To je onako dobra mentalna transformacija za guranje dalje i za promenu svoje trenutne situacije u kojoj se nalazimo. Jedan ludački koncept koji je Goggins, otkrio kod sebe i kreirao, slobodno mogu da kažem jer to nikada nisam čuo, je takozvani taking souls, odnosno uzmite dušu protivniku. On je svoju energiju dobijao tada kada bi video da drugi posustaju. Odnosno, kada bi video da drugi gube energiju, on je želeo da se nametne u tom momentu, da bude jači od ostalih, bolji, brži i na taj način, tako reći, uzimao duše svojih protivnika, odnosno ljudi koji su bili na istom treningu, izazovu za Navy SEALs, odnosno za američke foke, i na taj način se hranio patnjom i bolom drugih ljudi kako bi dobio energiju i kako bi završio određeni izazov pred kojim se nalazio. On je govorio da tvoje ludilo i disciplina ubijaju sumnju kod drugih ljudi i stavljaju te na pijedestal, odnosno na prvo mesto u odnosu na sve druge. Još jedan koncept koji je jako zanimljiv meni bio je embrace the suck, odnosno nema izgovora. On govori da je najopasniji onaj čovjek koji se navikao na bol. I Goggins je primjenjivao to kod sebe. Bukvalno je tražio izazov i tražio bol da bi stalno bio u tom nekom stanju gde ima novi bol, novi izazov, novu patnju kako bi uspeo da je prebrodi i kako bi uspeo da je pobedi. I na taj način je gradio sebe, gradio svoj um i gradio svoje telo. Dakle, što više bežimo od teškoća, to nas život više gazi, a sa druge strane, ukoliko idemo ka teškoćama da se suočimo sa njima, naš će život da ne mazi, ali će nas sigurno počastiti nekom ličnom satisfakcijom ili nekim uspehom u životu. Za kraj, imamo jedan koncept Davida Gogginsa koji je lično meni jako značio i koji mi se jako svideo kod njega, a to je da život nikada nije završen, odnosno da je život jedna velika misija. On je tu napisao u svojoj knjizi Never Finished, odnosno da mi nikada nismo završili sa radom na sebi. Nikada nismo završili sa novim izazovima, nikada nismo završili sa pomeranjem svojih granica. Odnosno da naš život vidimo kao neki film koji se stalno dobija nove delove, stalno part 2, part 3, part 4, da uživamo u celom tom procesu i da stalno pomeramo svoju granicu, težnje, želje, izazove i ostale stvari u životu. Jer ukoliko nema novih izazova, nema ni progresa u životu. Tako da moramo voditi računa o tome da stalno imamo nečim čime ćemo biti zaokupljeni, čime ćemo biti opsednuti da bismo mogli da pomeramo svoje granice i da rastemo u životu. U principu, ako ne rasteš, onda je ono drugo. Veneš, propadaš i tvoj život samo ide u bunar, a to niko od nas ne želi. I za kraj, ja bih da završim ovu, da kažem, kratku recenziju knjige sa jednom rečenicom koja uopšte nije iz knjige
Davida Gogginsa, ali je iz Alice u zemlji čuda. Kada crvena kraljica kaže, pročitaću ovo, ovde moraš trčati svom snagom samo da bi ostao na istom mestu. Ako želiš da stigneš negde, morat ćeš da trčiš bar 2 puta brže. Ja bih ovom porukom da završim i probajte da shvatite ovu poruku, jer David Goggins upravo to u svojoj knjizi priča, da mesto u kojem se nalazimo sada nije mesto na kom treba da završimo, da stalno moramo da napredujemo, da guramo sebe, da pomeramo granice, da koristimo energiju iz drugih stvari i ono što je jako bitno, da naš bol i patnju i loše trenutke iz prošlosti ili trenutno loše trenutke konvertujemo i pretvorimo u nešto novo, nešto sjajno, a to je definitivno snaga da guramo napred, motivacija i disciplina da guramo napred i da kažem jedan uzor sam sebi kako ne treba biti i na čemu treba da radimo kako bismo popravili naš život i živeli najbolji mogući život za nas same. Pažljivo čitajte ovu knjigu, vodite računa jer je David Goggins jedan veliki ludak, jedan čovek koji je pomerio granice svega tada. U knjizi ćete vidjeti mnogo interesantnih stvari, nisam htio da vam spojlujem baš onako konkretne stvari o kojima je on pisao. Ohrabrujem vas da pročitate knjigu, siguran sam da ćete dobiti jako korisnih stvari. Ja sam nekada bežao od ove knjige zato što nisam voleo Davida Gogginsa, a sada vidim da je ona jako dobro štivo i jako dobro gradivo gorivo za guranje napred. Hvala što ste ostali do kraja videa. Ukoliko želite da pogledate još neke recenzije knjiga, to možete vidjeti ovde. Subscribeujte se i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!